Ajde da nastavimo. Odmah sada. Ajmo mladenci za sto. Dalila, koga sam prekinuo? Cara? Filip, možda nastaviš? Ma, Milane, ne znam, kažem ti. Ti sad govoriš, nisam ja ništa loše rekao. Ništa loše nisam rekao. Pa pita si me i u tom razgovoru smatram da smo pričali o normalnim nekim stvarima i da smo se na kraju, da je došlo do nesuglasice bez veze i nebitno. Kažem ti, gledao sam, da ti sad odgovorim nekako onako normalno da ne idem sad pričat sve i da si mi rekao, e, pričali ste to, to i to. Okej, vidjeli su gledaoci, čuli su. Ja sam čuo sve. A ne da ona, da ti ja sad pričam, ej... Tebe sad sramota njih, ona je, šta? Ne, nego generalno ne volim, ja ako pričam nešto s tobom, nasamo, i smatram da se možda nije čulo i ti mi kažeš da čulo se. Ma briga me. Pa ti znaš kakav sam ja bio prošle sezone, ja ne priznajem ni Bogu ni narodu. Ništa. A onda mi je glupo, a već ako stanem ovdje, da ja sad kažem, e, ja sam njoj dobacio vezano za nešto, je ona je mene ispitivalo vezano za neku djevojku, a zašto, ko su ti, onda se moramo, zašto ste se dotakli tih i tih ljudi. Mi se nismo džabe prekrili preko pokrivača i pričali o nekim stvarima. Jer smatramo da se to toliko ne čuje, da je intimnije, da je naša stvar. I onda mi je glupo, naš, njen nastup čim se ustala, da, krenuo sam priču preko tetovaže, pitaju, saslušaju o nekim stvarima iz njenog ljubavnog života koji datira iz djetinjstva do danas, od nekih mladanačkih ljubavi do nekih stvari. Najnormalniji razgovor. Kasnije smo se poriječkali, mi da pričamo oko televizora ovoga, mi ćemo se na kraju posvađati. Ok, hvala ti. Mislim, glup nastup, ovaj njen me iznenadio, totalno tiše, ne znam čemu. Pitanje za ša. Dobreče, ša. Dobreče, Milane, dobreče, sin.